Priču o hotelu Sahara najbolje početi od njegove lokacije. Smešteni u popularnom naselju Donji Štoj u Ucinji. Nalazimo se na jako lepoj poziciji, jer nam je jedna od najlepših peščanih ucinskih plaža Copacabana jako blizu i koja između ostalog nudi razne aktivnosti ljubiteljima sportova na vodi, tako da je naš hotel idealno mesto za one koji žele malo aktivniji odmor, kao i za one koji žele da se odmore u miru i tišini, naravno uz vrhunsku uslugu koju naš hotel nudi. Apartmani u našem hotelu su prostrani, moderno opremljeni i sa svim sadržajima koje jedan apartman treba da ima. Posebna ponuda u našem hotelu je VIP apartman koji je kompletno opremljen i ima sve ono što jedan ekskluzivan apartman treba da sadrži, a izdvojit ćemo džakuzi i mini teretanu. Svakom gostu smo obezbedili parking mesto kao i pristup internetu u celom objektu, a ukoliko to neki gost želi, dobit će i laptop na privremeno korišćenje. Hotel je najviše pogodan za porodice sa malom decom. Na to smo posebno obratili pažnju i potrudili se da i najmlađima obezbedimo razne sadržaje i mesto za igru. Također, da bi obogatili samu ponudu hotela, rešili smo da našim gostima, ukoliko to žele, organizujemo razne izlete. A to su pre svega grupna i individualna krstarenja, ronjenje, kao jedan relativno mlad sport, kitesurf, koji je veoma popularan ovde kod nas. Naravno, tu smo da izađemo u susret i kad je razgledanje grada u pitanju, kao i obilazak Skadarskog i Šarskog jezera koji se nalaze u blizini. U okviru našeg hotela nudimo usluge transfera od do aerodroma, iznajmljivanje automobila kao i bicikala, obzirom da oko samog hotela postoje staze koje su pogodne upravo za to. Sam hotel ima prijatnu baštu, punu zelenila sa klupama za sedenje i odmor, otvorenim bazenom i odvojenim delom za roštilj, a u našem restoranu možete probati razne specijalitete internacionalne i mediteranske kuhinje. Trudimo se da se istaknemo kvalitetom i uslugom, ali i da napravimo domaću i što prijatniju atmosferu da se gosti ugodno osjećaju. Pozivamo sve da dođu i sami se uvere u sve prethodno navedeno, a tim hotela Sahara je tu
da učinimo da im boravak bude što prijatniji. Thank you.